izmjena izbornog cenzusa u izbornoj ili predizbornoj godini nije baš uobičajen ovaj potez. Tako da je to za mene u jednom momentu ta najava bila iznenađenje. Što se Republike tiče, ja ne bih želeo da komentarišem kakve će to odnose staviti u Republičkom parlamentu, ali bih prokomentarisao kakve će to posljedice ostaviti na izbore na lokalu. Ovako, spuštanjem cenzusa na 3%, mnoge grupe koje onako ne bi ušle u parlament će verovatno dobiti šansu da se čuje njihovo mišljenje. Tako da neke grupe koje imaju, da kažem, drugačije mišljenja ili imaju neke nove ideje će možda dobiti priliku da učestvuju u političkom životu grada. Ovo smanjenje cenzusa na 3% verovatno neće odgovarati velikim grupacijama koje će učestvovati na izborima i dobiti većinu, ali će to verovatno staviti u ravnopravni položaj i one male grupacije da mogu da na neki način sutradan i učestvuju u formiranju neke nove vlasti. Na ovaj način ja bih rekao da se povećava demokratičnost, ali kažem, nisam očekivao da se to desi ovako iznenada na jedan način neuobičajan u političkoj praksi.